Jeste upoznao i Ronalda Reagana? Jesam, upoznao sam i to mogu da kažem sa velikim osmehom i zadovoljstvom kad njegovo ime spomenemo. Mnogo me veže njegovo prisustvo i predsjedništvo je meni mnogo pomoglo u mom poslu, pogotovo u mojoj zadnjoj firmi Sanmini. Sam 80. godine je osnovao, 82. bio je pre toga, zvali smo ga Peanuts Man, što je prodavao karter, razumete, digao je takse, digao je interese gore, 22% interesa, tako je jako teško bilo poslovati. Onda posle njega je došao Reagan, on je sve to skinuo dole i napravio je stvarno ekonomiju, bum u ekonomiji, tako da me s te poslovne strane veže. On vas je pozivao u Belu kuću? Pa kasnije jeste, sam otišao sa suprugom, smo bili na večeri u Beloj kući jer sam dobio nagradu za sportski rad, za dovođenje, za razvijanje profesionalne lige u soker. Mi smo soker to zvali u Americi, fudbalski. Tako da smo, da mi je to bilo veliko čast i zadovoljstvo. Sa Reaganom ste se upoznali kad je bio guverner Kalifornije? Jeste, bio je dole, u San Francisco je došao, neki govor je imao tamo, tako da sam od ovih privrednika i ja bio jedan koji je bio prisutan i tako da smo se upoznali. Imali smo ručak jedan posle toga svi i on me očarao onda. Svi su mislili, on je glumac, on je zgodan kao čovjek, ali bio vrlo inteligentan. Vi ste ostvarili američki san, ostvarili ste engleski san, sve snove ovog sveta i probudili ste se ovih dana u Ljubljani i to buđenje nije baš bilo najbolje. Pa san nije baš bio prijatan. Ali vama su odmah rekli da došli ste ovde, a niste znali kako je stvorena Slovenija. Nisam ni ja znao kako je stvoren. Pa eto, možda ne bi smeo to javno da kažem, jer će moj neki prijatelj ovde neće voleti, ali ja sam to čuo od Slovenaca. Co Slovenci pričaju? Da, Slovenci pričaju, kaže, kad je Bog pravio zemlje, išao gore po nebu i kad je došao do Slovenije, napravio lepu Austriju, Švajcarsku, sad je došao na Sloveniju, im stvori im jezera, reke, lepo sve zeleno, planine, gleda dole, kaže majku mu, kaže ovde sam malo preterao, kaže sa lepotom, nije u redu. I razmišljao se dugo šta će uraditi, došao na ideju i dao im je onda Slovence, da bi tako balansirao, razumem, tu lepotu. Nisu Slovenci samo vama zagorčavali život, nego čak i svojim najvažnijim ljudima, šampionima u skijanju, skokovima, fudbalu, gotovo nikog nisu poštovali. Pa znate šta, ja sam sreo dosta dobrih Slovenaca, ima puno dobrih ljudi, nigde ne može da se kaže da ima, da je sve loše, znate, tako da ne bi bilo fair, ali sam došao u jednu situaciju gde generalno u sredini nema poštovanja i respekta za nekoga ko je uspešan. Postoji neka zavist, razumete, kad ste dole, onda vas drže dole, ako ste gore, onda vas vuku dole, takav neki način. Tako da je teško za mene, posle 50 i neke godine ja sam došao nazad u sredinu. Iskreno rečeno, uvek me vukla ta nostalgija, jer ja sam Jugosloven, mislim, ja sam rođen u Lici, odrastao u Novom Sadu, proveo nešto u Beogradu, tako da sam ja stvarno, kad god sam pričao, ja sam rekao sam Jugosloven i to sam uvijek izgovorio sa ponosom. I onda sam došao ovde u Sloveniju i lepa je zemlja, moram da priznam, mislim, otišao sam u Portorož dole na more gde imam rezidenciju i tu sam dugo bio i tako da sam mislio ako se vratim nazad u ovu regiju, možda je to. Olimpija je nekada bila isto deo onog velikog fudbala kojega ja pamtim iz Jugoslavije, ali je 21 godinu bila dole jako u lošoj situaciji, nije se, izgubila se sa vidika. I onda je to bio moj challenge, izazov. Ja uvek volim da uzmem projekte sa izazovom, jer samo na taj način možete da pokažete neki uspeh ako je nešto dole pa ga dignete gore, onda to je mene uvek interesovalo. Tako da sam ja to uspeo i obećao sam ljudima kad sam došao,
rekao sam šta ću ja da uradim i šta tražim od njih, kao što sam uvijek to radio u svakom klubu, da ja od njih tražim samo support i trust, povjerenje, da mi daju te dve stvari. Tako da ja sam svoje odradio, sada 4 ove godine, digao sam Olimpiju na gore, pomogao sam slovenačkom fudbalu u dosta stvari i vreme mi je da zatvorim ovaj čapter. Pomagali ste i srpskom fudbalu, pomogli ste da dođe Piksi Stojković u Zvezdu, Beo Dedić, pomagali ste oko nekih drugih ugovora kad nisu imali para, ali to je bilo diskretno. Nikad niste preuzeli nijedan klub u Beogradu. Pa nisam, to je mislim pitanje koje mi je postavljeno. Nudili su Partizan, a Zvezdaš ne može da dođe u Partizan i to je nemoguća misija. Čak i moj klub gde sam emotivno vezan, to je Vojvodina, i to su mi isto nudili svoje vremeno i to sam bio skoro blizu zbog emocija da pomognem. I onda sam morao da se vratim nazad, još uvijek sam u Engleska me vezala, sve to bilo tako da nisam mogao iz Engleske nigde da odem. To je od jedan razloga bio. Kako ste napustili Jugoslaviju? Bili ste prvi kapitalista u Titovoj epohi. Pa jeste, bio sam kapitalista, ali ja sam bio neko ko nije se uklopio u sistem. Ko sam ja da ja menjam sistem? Ja sam to shvatio i bio sam zahvalan da su me pustili da idem mirno napolje i da gledam, da oprobam svoje sposobnosti i svoje mogućnosti. Da jeste. Druge strane okeana. A bili ste i fudbaler, igrali ste ne u Vojvodini nego u Novom Sadu koji je takođe bio član prve lige, ali više ste sedeli na klupi nego što ste igrali. Pa jeste, zato što treneri nisu videli pravi talenat, ni jedan od njih. To je njihova greška bila. Volio sam fudbal jako, otac je želeo da školu završi, da budem inženjer, on je bio zanatlija, jedan vrlo vredan, pošten čovjek koji je želeo da njegov sin uradi ono što on nije mogao, imao mogućnosti da budem inženjer. Školu mi nije mi dao da igram fudbal, pa sam često došao kući posle raspusta, posle odmora. Mi sastavimo se, igramo u fudbal, ja dođem kući, kažem kako je bilo u školi, dobro, kaže si bio na svim, jesam. Kaže što su ti crvena kolena? Pa rekao malo smo igrali na male goliće, kaže aha, ne možeš to, kaže. Tako da mi nije voleo da idem u fudbal. Iako su oko mene bili stanovali komšije moje, Toza Veselinović, Aca Ivoš, preko puta kuće i tako, ti koji su fudbaleri bili nekada velike zvezde Vojvodine. I ja obožavao sam fudbal kao dete i verovatno zato što nisam se nigde istakao i imao šansu da budem fudbaler, onda me vuklo da budem deo fudbala u kao vlasnik organizaciji, da, vlasnik, predsjednik, da i da napravim, da dam pomoć neku fudbalu koliko god mogu. Kako ste počeli da se bavite privatnim biznisom u vreme komunizma? Pa otac imao radionicu i to je bila servisna radionica, to je bilo samo da prehrani svoju familiju i da živimo normalan život. Ja sam imao malo veće ambicije, ja sam želeo da napravimo toga veliku firmu. Išao sam s time, pošto onda nije moglo da se ima više od 10 radnika, tako je bio zakon. Onda sam otišao u jednu fabriku u Zemunu, Geomašina se zvala, ako se sećate, koja je bila skoro u raspadu. I tražio sam da mi daju tu fabriku u rentu, da ja, bilo je negde oko 1000 i nešto radnika, da mi daju samo 10% od profita koje ja zaradim. A Toza Veselinović je bio u Torinu gde je bio Fiat. I oni su otišli na štrajk, 3 godine štrajk za ove rezervne delove. Tako da sam ja uspeo tamo da se u Italiju nekako... A je Toza Veselinović bio veza za Fiat? Je, pa on je bio, Fiat je bio vlasnik... Juventus. Tu gde je Toza igrao. Ne, on je tu Torino. Da, bio je dobar klub onda ono vreme, da. I onda on mene upoznao tamo s nekim ljudima i ja s njima napravio ugovor za neke, za puno, ogromne neke svote, ali to ja nisam mogao da odradim, pa sam
mislio da i kad sam ja to, kad se to pročulo, sam jedan dan bio narodni heroj jer spasavam tolike radnike, drugi dan idem u zatvor. Tako da je to otac moj mi je rekao. Ko je htio da vas uhapsi? Pa dobro, mislim, ti ljudi koji su bili nadležni, koji su kontrolisali. I Tito je u svom splitskom govoru rekao, ko to dozvoljava da se pravi kapitalizam u socijalizmu? Jeste, to je 62. godine u Splitu održao govor i kaže, moramo da zaustavimo to i tako, tako da su onda još više zavrnuli slavine što se tiče dozvoljavanja i širenja privatnog rada i ja sam vidio, ja tu nemam života i... A kako ste izvozili rezervne delove za Fiat iz Zemuna? Pa imao sam dozvolu i platili, bile su neke takse koje trebali da se plate. Sve je bilo regularno? Da, sve je regularno, nema ništa. Koliko su to bile zarade za to vreme? Pa bile su velike, moj promet je onda bio 980 miliona dinara, a drugi je najveći bio Slovenac koji ima oko nekih 580 miliona, mislim, tako da je srazmjerno, da vam kažem, u ono vreme. To je najveća zarada u Titovoj Jugoslaviji? Nije zarada, to je promet bio. Da. To je najveća u ono vreme bila. Tako da je to bilo interesantno, ali je to više bila jedna avantura, da vam kažem iskreno, nego nešto ozbiljno, jer nije imalo ni stabilnost, niti je imalo veliki domet. I trebao vas je kazniti, uhapsiti za primjer, da se još neki ne bi drznuli da prave kapitalizam. Pa jeste, ja sam zahvalan i nikad kad sam izašao napolje, uvijek sam bio pozitivan stičaj ove Jugoslavije i Tita. Sad sam bio pre 4-5 dana na Brionima, išao sam da mu se javim tamo i rekao sam hvala druže Tito što si me poslao za Ameriku. Znači svako onaj koga je Tito isterao iz njegove Jugoslavije treba da mu bude zahvala. Svi su napravili velike karijere, obogatili se, pa jesu, postali građani sveta, Amerikanci, Englezi. Jesu oni koji su hteli da rade vredno, koji su bili hrabri i koji se nisu ustručavali ako je trebalo da se radi 18 sati. Ja sam u mojoj prvoj godini, kad nisam mogao još imao papire, išao da čistim restorane noću u tuđe restorane, da bi 100 dolara nedeljno zaradio da dam ženi da ima za dete više. Tako da se nisam ustručavao rada nikakvog, ali to se mnogo... Kad ste otišli u Ameriku, šta ste hteli da radite? Ste imali neku viziju? Pa, ili samo da se spasite zatvor? Ne, nisam ja imao problema, nisam ja pobegao iz Jugoslavije, ja sam prvo otišao u Švajcarsku sa ženom. Tamo smo bili 2 godine i čekali papire i onda je ispalo da treba da se čeka još neki 7-8 godina. Oni su imali neki strani sistem da treba 10 godina da se dokazujete da bude tamo. Onda se ja vratio nazad ponovo u Beograd i tu smo bili 3-4 meseca. Onda iza Čikaga od njenoga strica koji je imao sina koji se ženio, zvali su nas da dođemo u posetu. Poslali nas papire za vizu i sve i otišemo tamo u Čikago i to je ostalo sve priča. To je gotovo, onda bilo i tu smo ostali. Tako da ja nisam otišao da sam ja pobegao ili nešto, da sam napravio neki grešak. Ja samo nisam dobro bio viđen u sistemu tome koji je vladao i na koncu konca ko sam ja da menjam sistem. Ja sam trebao da odem napolje i idem u sistem gde mogu da razvijem svoju želju i svoje ambicije. Amerika vam je dala šansu? Sve. Dala mi je da budem ono što želim da budem, ali moram da zaradim sa radom i sa kako se kaže, commitment, sa upornošću ono što hoću da radim i budem hrabar, da se ne bojim da uzmem projekte i da uzmem stvari koje su izazovne u poslu. Šta se prvo u Americi rade? Pa prvo sam bio u jednoj firmi koja je radila ploče ove sa strujnim kolima ovima u elektronici. I onda sam vidio, tu sam radio nekih 6 meseci kad sam dobio zelenu kartu, naravno.
oni su mi bili i sponsori za tu zelenu kartu. I onda sam vidio da oni to rade na neki pogrešan, ne na pogrešan, nego na, na težak način. Tu ima 48 faza rada toga. Onda sam vidio semiconductor kako rade, isto te, te čipove, oni ih metnu, na, oni ih isto tako prolaze kroz, kroz puno faza, ali ne rade jednu po jednu, nego ih metnu na jednu ploču, pa onda sa te rade do, do, skoro do predzadnjega i onda ih seku i rade. Pa sam rekao zašto ne mogu ploče isto tako da se rade. Tako da sam to ih nagovorio, ali su bili vrlo konzervativni i onda sam se našao, upoznao tu gdje sam imao, igrao poluprofesionalni fudbal u San Francisco sa bankarom jednim i sa prijateljima da mi uzajme novce, da imao sam ideju da ja to sam počnem da radim na svoj način, to što sam rekao. I oni su dali, skupio sam tu nekih 250.000, pa je bila jedna mala firma koja je propadala, pa sam ja rentirao na godinu dana. I ja sam, to je meni krenulo kako treba, ja sam stvarno uspeo u tome. Je tad postala Silicijumska dolina, to su bile 68. 69. Jeste, tako je, ja sam ono, što me, kad me pitaju ljudi, kažeš šta je tajna moga poslovnog uspeha u Americi, to sam uvijek rekao, da sam otišao na pravo mesto u pravo vreme. Ja sam tamo došao 69. godine, 71. 70. godina se Silikonska dolina. Kako se kaže? Silikonska dolina ili Silicijumska dolina? Mi imamo u Beogradu Silikonsku dolinu u kojoj ja stanujem, to je ulica Strahinića Bana, gde se kreću najlepše Beograđanke doterane silikonima. E sad, mi, da smo mi imali, napravili onu kao pored San Francisco, o Srbiji bi čudo nastalo, ali sa ovim sponzorušama nismo daleko do gura. Ali dobro, ali ovdje je lepše izgledala vaša dolina na naša. Mi smo radili tamo po 18 sati dnevno, pa nismo vidjeli ništa. Evo, moram vam kazati jednu bruku. Kad sam bio u Americi na stipendiji, kad sam napisao knjigu Deca komunizma, i onda sam krenuo na univerzitet Stanford, čuveno Hooverov institut. I prvo išli smo kolima od Los Angelesa Pacifičkom magistralom i ja kažem... Išli pokraj mora. Da, išli smo pokraj mora i ulazili smo u Carmel, San Jose, svuda. I ja kažem, ajde, molim te, vodi me u, da vidim Silikonsku dolinu. Ja sam mislio da je to čudo, da su to moderne kompanije, za koje sam ja već čuo. Kad sam ja video ono ko u Žarkovu, neke garaže, i kažem, zar je ovo budućnost Amerike? Ne, tu je počelo, u tim garažama, kao što je moja firma počela u garaži sa, sa dve osobe, ali sad te dve, ta garaža ima sada 65.000 ljudi svude po celom svetu, tako da je isto tako počeo Apple kompjuter, IBM, Hewlett Packard, sve te velike firme su počele, ali to je, mislim, tu se skupilo, to je... Ti si upoznao Steve Jobsa kad nije bio ni izbliza ovo što će postati sa Apple i sa iPhone. Jeste, to u njegovom početku i to je bila interesantna priča i to je bila moja sreća da sam upoznao takvog čovjeka. On je, mislim, on je genije to što je radio. On je, pre nego što će da umre, on je rekao, kaže, pravit ću produkte za sljedećih 6 generacija. I to je napravio. Sve što Apple radi sada, to je još sve od Steve Jobsa. A to je, on je nešto specijalno, mislim, ja nisam ni blizu toga, ja sam samo bio jedan vredan čovjek. Šta si ti za njega radio? Pa radili smo sav hardware, oni su radili, oni su kreirali posao, mi smo radili hardware, sve telefone, ove bežične, sve to što su oni radili, mi smo proizvodili. Kućište za kompjutere. Tako je, da, kućice, sve te pločice unutra, PC borde male, onda smo radili isto semiconductore. I spoznanstvo sa Steve Jobsom, šta pamtiš? Pamtim njega da je bio
vrlo čutljiv, ali kad bi nešto rekao da je bilo na, vrlo interesantno i na svom mjestu. I to se pamti. I to se pamti, da. Tako da je borio se siroma protiv te bolesti, mislili smo svi, on je mislio da je izašao, ali ga je posle dve godine. Šta ja pamtim, mi smo radili jedan veliki, on je napravio jedan veliki produkat, zvao se Lisa. To je ovaj kompjuter, iPad, ovaj prvi kompjuter, ovaj pokretni koji je bežični bio. I to je trebao da lansira za Afriku, za celu Afriku. I to je moja firma radila, Salmina radila ceo hardware, tako da smo imali veliki ugovor s time. I šta se desilo, on je bio toliko pedantan, on da vidi ovdje da ova solja ne stoji kako treba, on bi ne bi mogao to da... Perfekcionist. Da, to je bilo strašno. Mislim, čak da je bio i previše što se toga tiše. Takav je bio i Tesla. Da, zemljak moj. Da vam kažem samo, i on je u tom kompjuteru koji je poslao već dugo, rekao svi da se povuku nazad, jer samo jedan mali engineering deo koji nije, on je funkcionisao sve kako treba, ali nije bilo onako kako je otpustio zbog toga. I dve godine on nije bio, i Apple je krenuo dole. I onda su ga vratili nazad i od onda je Apple ono, što je sad Apple išao ludački nazad na visinu, jer on je imao ne samo ideje, on je te ideje napravio u stvarnost. Pre nego što je umro, na bazenu smo sedili, pili pivo, kaže Milane, doće vreme kada neće biti potrebe za ljude, za njihov posao da rade, da li je to u restoranu, da li je to u crkvi, da li je u fabrici, to će sve da rade, kaže, roboti. Kada majde s tim šta pričaš, a kažem šta će biti sa seksom, kaže, seks neće postojati. I to će raditi mašin. Da. Vi ste iz Vojvodine. Jeste obilazili polja, imaju ljudi koji imaju ko zna koliko puta više zemlje nego što su imali Laza, Dunđerski i drugi. Da. I oni su čak otpustili traktoriste. Negde sedi za laptopom neko da. I vozi te traktore i ore brazde. Pa i kola, vidite, sada forsiraju kola bez vozača. Kako se ponašali Jobs i takvi ljudi? Steve je gospodin, on se ponašao kao da nema 10 eura u džepu. Mislim, ne treba on nosi kreditnu karticu kad nešto ode da i plati, ali da on sebe forsira kakvi nema, to je kod kuće, mislim, kod njega. Hajde, kaže Milane, da otvorimo čuplašu vila i po pivo da popijemo. No, vrućina, kaže, ajde popijemo po pivo. Znaš, kaže, pa idi ti, kaže, donesi onda pivo, ti znaš gde je to, razumeš. I tako odemo, uzmemo pivo, sedimo i pričamo, sanjimo svemu i svačemu. Nema da vi sad vidite da to je jedan genije, ko što jeste, Steve je genije. Nikola Tesla je bio genije u svom poslu. Mislim da je Steve Jobs isto genije. Malo ih je takvi, znate, mi smo svi smo radili i sa željom za poslom, za uspehom i tako, ali nismo bili na nekom levelu gdje je bio Steve Jobs. On je ipak druga civilizacija, druga planeta. Druga planeta, bravo. Ali da on, da vi vidite po njemu, da on ima novce, neke novce i da se on s time, to ne. U stvari, za mene to su pravi ljudi. Kad vi meni pokažete koliko ti imaš novaca i da možeš s tim novcima ti da uradiš šta hoćeš i to, onda to nije za mene. Kako si ti shvatio da budućnost nije u New Yorku, u Los Angelesu, u Chicagu, u Bostonu, nego da je budućnost u garažama u okolini San Francisco? Pa, tako što sam ja shvatio, ja nisam imao ništa. Kad sam počeo da radim, onda sam vidio da to ipak ide, da imam, da me ljudi sa svih strana
kad vide tamo, to je ono razlika što smo pričali od Amerike, zašto Amerika Amerika, kad vas vide da ste uspješni, da ste vredni, sa svih strana vam daju support. I od banke, i od customera, i od prijatelja, od svakoga ste vi suportirani. Kad si ti osnivao fabrike Lika 1, 2, 3 do 6, da. Tebi su poslovni partneri bili i IBM, i Hewlett and Packard, Apple i svi drugi. Jeste, sve velike firme smo radili za njih hardware, ono gdje su oni nisu mogli da stignu i bilo je za njih suviše mali. Postoje legende kako ste vi zapošljavali bivše fudbalere kad su Amerikanci po ko zna koji put prestali da igraju fudbal. Ljude koji nisu uspjeli u poslu, njihove žene. Praktično to je bila neka humanitarna pomoć, socijalna institucija od koje si ti napravio biznis. Ne bi mogao da kažem, ali ja sam se i uvek više konfornije osjećao kad sa svojim ljudima. Nekako sam mislio da meni je uvek bila važna lojalnost u poslu i u svemu što rade. Pa sam uvek nekako se osjetio ako dovedem svoje ljude tamo. A to su čitave porodice bile? Pa jesu, da. Pa porodice, njima radili su i muž i žena puno puta, razumete, pa i deca ako su stariji bili. Puno je radilo kod mene ovih naših i još i dan danas ima puno ljudi koji rade u Sanmini koji su počeli sa mnom. Kako je počeo? Kako su počele fabrike Lika 1, Lika 2? Pa to je počelo ono što sam ranije pričao kad sam radio sa strunim kolima tim. To sam radio, to je meni uspjelo tako da sam bio dominantniji na marketu jer sam za manje novaca mogao da proizvedem i bolji produkat. A odakle te ideje? To od nekih inženjera? Ne, to je produkat koji se... Te ploče su bile zasnovane na mašinskom delu obrade i hemijskom delu. I sa kiselinama, galvanizacijom i tako. Tako da nije to bilo nešto... To je više bilo, kako da se kažem, da se napravi proizvodnja i da se ujednostavi ono kako se proizvodi, da se jeftinije može uraditi, ali isto kvalitetno. Tako da sam ja to uspeo. I plus sam napravio da smo napravili multilejere, da smo sastavljali strujna kola, pakovali, presovali u jedno, da su postali oni komponente, ne samo nosioci. A radi još neko u Americi to? Rade, svi radi. Puno firmi, to je velik biznis. To je bilionski biznis. Svaki kompjuter, svaki elektronski uređaj ima strujno kolo, jer on je nosioc komponenata. Na njega mećete komponente koje su, to su semiconductori i druge komponenti koji su važni. A gdje su bile te firme? To je sve oko San Francisco. Pa bile su, uglavnom su bili u Silikonskoj dolini, u Los Angelesu nešto i bilo je i u drugim delovima, ali jako, jako malo, mislim, u odnosu na ovo. Jer tamo se firma, ono što vi malo pre rekli, one se stvore u garaži, pa iz garaže idu u veće garaže i tako idu dok ne naprave. Kako su vaše napredova? Pa Lika je napredovala jako brzo. Jako brzo, jer smo napravili prvi taj produkat, pa smo tog produkta počeli da mušterijama, da ne samo da im šaljemo ploče, nego da im damo, da mećemo komponente na njih, pa i šaljemo kompletne stvari. Smo imali assemble, taj sastavljanje toga, pa smo sve i više išli da im damo gotov produkat, da oni samo metnu svoju ovu gore ovu etiketu na to i da šalju njihovim mušterijama. Tako smo dotle uspjeli da smo to uspjeli, a onda nam je trebala druga zgrada koja je imala sasvim drugi način i sistem rada. Koliko firmi je na kraju ispalo? Pa sedam je Lika bilo. Sedam firmi je bilo. Sedma je bila dole u Santa Ani u južnoj Kaliforniji, u Orange County dole.
i to sam onda prodao jednoj velikoj firmi 80. godine, kad sam mislio da mi je vreme da idem u nešto drugo i tako, ali 4 godine nisam imao prava da radim to što sam radio. Nisam, kad se proda firma? Da, jer tako sam potpisao za njih da ne mogu da budem, da ne konkurišem njima. Kolika je bila vrednost tih 7 lika? Pa nije bila tako mnogo, bilo jedno 10 miliona dolara. U ono vreme za mene to bio velik novac, jer sam počeo sa 250 miliona da pravim prvu. Ali onda sam to sve potrošio u novu firmu. Sa koliko ste počeli? Sa 200.000? Sa 200.000 sam uzeo zajam od tih mojih prijatelja kojima sam celo vreme imao veliku želju, ne da im se nešto loše desi pa da im pomognem, ali mi dođe nekada vreme da mogu ja da im, ne samo da im vratim novce koje sam vratio čim sam mogao, nego da ja njima pomognem nazad. Tako da to je bilo vrlo, vrlo interesantno. Ljudi koji se nisu oprobali u Americi misle da je američki san proizvod Hollywooda, da ne može u Americi da se sa par stotina hiljada stvore milioni, sa 200 dolara da se prave velike kompanije. Je to moguće ili nije moguće? Pa ja mislim da više nije. Jer se sada okrenulo se kompanije, radi se sa softverom, to su inženjeri koji su specijalci, koji sanjalice, koji san svoj mogu da još ostvore kroz taj softver, kao što je Facebook i šta ja znam, Google i takve kompanije. Tako da se to, da je tu velika investicija i tu se uključili ovi ljudi koji imaju novce, venture kapitalisti, ti koji investiraju u te firme i potroše po stotine miliona dok ta firma ne izađe sa tim produktom. I sad ako izađe, mi svi znamo za Facebooka, bilo je možda jedno 500 drugih mali Facebooka koji su propali, izgubili. Propalo je ko zna koliko hiljada Google-ova. Tako je, da. Tako da je sasvim se drugačije to okrenulo. Ali onda je bilo lakše kad sam ja bio, ja moram da priznam, zato sam uvek rekao da sam došao na pravo mesto u pravo vreme. Kad bi ja sada otišao, razumete, bilo bi mi mnogo teže da uspem nego kad sam ja bio. I čak kad bi imali one godine koje ste onda imali i onu ambiciju. Jeste, i ovo iskustvo, da. A recite mi, kako ste ušli u drugi biznis koji vam je napravio sada kompaniju koja zapošljava preko 60.000 zaposlenih, koja vredi 10 milijardi dolara? Da, pa ta je kompanija isto počela sa malim, razumete, sam počeo sa 2-3 čoveka i... Dali ste ime kompaniji po... Čerkama Sanmina, Sandra i Jasmina Sanmina firma, to možete da vidite svugde, da je pročitate. Vrlo sam ponosan na tu firmu i ne samo ono što sam ja napravio i kad sam ja otišao, što su ljudi koje sam ja ostavio tamo, koji su počeli sa mnom, su još uvek tamo i nastavili su tu misiju i kompanija ide. Koliko vredi kompanija to? Pa vredi puno. Mislim, na marketu ja mislim da je jedno preko 10 milijardi. Ona je na javnom marketu, ja sam prodao polovinu firme Morgan Stanley, to je velika finansijska institucija. Su mi oni bili partneri, onda smo radili 4 godine i pripremali je za New York, za Stock Exchange. Jedno smo izašli napolje na market i tu smo bili jako uspešni. I onda sam ja izašao i napravio sam novu firmu, zove se Alexis. Isto firmu koja je bila bankrotirala. Ja sam je uzeo i za 3-4 godine sam napravio od nju firmu, odličnu firmu i prodao sam je Sanmini. Jer je trebala njima, jer je imala produkat i inženjering koji je trebao Sanmini. Tako Sanmina nije napravljena bila i tako se firme, većina firmi velikih napravljeno, nije napravljena bila i samo i unutra, interno da je napravljena, nego smo gledali kompanije koje su u problemima, koje su pred bankrotstvom, a imaju segment jedan, da li je to inženjering, da li je marketing, da li je dodatni produkat, priključili za male novce,
priključili, očistili, priključili i s time pojačali vrednost naše firme i raširili market. Jeste prodali vlasništvo u Samini ili imate neko vlasništvo? Malo, jako. Prodao sam uglavnom dosta, pa sam to potrošio u fudbalu. Čekaj, ono što ste u ozbiljnim poslovima, kompjuterski ili elektrofirmi, ostvarili, to ste spiskali na fudbal. Kao neostvareni fudbaler, plaćate danak tome što niste postali čuveni reprezentativac. Jeste vi pričali sa mojom suprugom skoro? Kao da sam pričao, ovo sam ja osjetio. Jer ona kaže... Da, to isto, to bi rekli. Šta ona kaže? Pa kaže, to što ste vi rekli, kaže koliko smo novaca mogli imati, da, koliko smo, ali koliko smo sreće i zadovoljstva izgubili ako da smo imali samo novce. Novci se dođu i novci odu, to nije bitno. Bitno je zadovoljstvo. Kad ste bili najsrećniji? Kao milijarder ili kao čovjek nikad koji je nisu, napravio nikad neki fudbalski? Nikad ne nisu novci veličina novaca, jer znam da sam ću uvijek imati, zaraditi dovoljno koliko treba da dam svojoj porodici, svojima najbližima i za mene, jer meni nisu novci merilo. Ali, nažalost, novci u nekim situacijama su merilo uspeha. To je istina. Ali da radim samo zbog novaca, to ne. Radim da se svi, da se dokažem, ne zato što ja imam i ego, svi mi imamo ego, ali ta ego mora biti pozitivan, je li tako? Ako imate negativan ego, onda je to već problem. Meni je važno da uradim ono što sam zacrtao, što je misija, što sam obećao i zacrtao i da... Jel se sjećate kad posljednji put niste imali novca? Sjećam se. Evo sada, u Sloveniji. Nisam zadovoljan, mislim. Pa dobro, opet prodat ćete Olimpiju 3-4 puta skuplje nego što ste kupili. Pa ne verujem. Neću. Neću da sam potrošio daleko više novaca nego što sam predvidio, jer je moralo, uspeh je ovdje, uspeh mora da se plati. I moralo da se, dovede igrači i treneri i koji i moj sistem rada je u svemu bio ono što radi, to podržavate, dajete support. Ako ne radi, probate da popravite to. Ako ne možete da popravite, morate da menjate. Srbi su narod koji su nekoliko puta pokušavali nemoguću misiju. Da nauče Amerikance da igraju fudbal. Pre tebe su to pokušavali i legendarni Aca Obradović iz Crvene zvezde, Ivan Toplak, Den Tana je bio u tom poslu. Ivan je bio moj prvi trener u Americi. Ja sam bio jedan od osnivača prve NASL lige, gdje smo vidjeli da ne ide ništa, nemamo stadion, igramo na bejsbol stadionu, pola zemlja, pola trava, mislim, nema te topline fudbalske. Onda smo morali nešto da uradimo, onda smo rešili da dovedemo najveće zvezde iz Evrope i sveta. Pa smo to doveli, napravili smo forum da dovedemo, bio je Henry Kissinger u tom forumu, nam je trebao neko koji zna, ipak i bio iz politike. Svi mi znamo Henry Kissingera kao profesora na Harvardu, kao savjetnika za nacionalnu bezbednost, kao sekretara za spoljne poslove. Međutim, niko ne zna Henry Kissingera kao ljubitelja fudbala i bivšeg neostvarenog golmana. Da. Nikoga ne zna, ali nikoga isto ne zna da je bio vrlo jedan interesantan čovjek u priči i da vas ubedi nešto. On je bio više, to sve što ste nabrali, to je imao te titule, ali on, njegova najveća, mislim, talenat njegov personality je bio da je znao da sedi s vama i da vas priča i da vas ubedi da vi ne radite dobro jer imate samo dve kamere i zašto ne radi, da vam to lepo objasni. Šta je vama govorio? Pa govorio mi je da fudbal jeste sport, ali ako ga
ako ga uzmeš samo, ili ti trebaju dve stvari u fudbalu, on je uvek rekao i to ja uvek tvrdim, moraš da imaš srce da voliš taj fudbal i taj klub gde si, moraš imati glavu za biznis. Kaže, jedno bez drugoga ne ide. Uvek mi je rekao, nemoj da ulaziš, da ne smemo da ulazimo u fudbal da samo dovedi Šekularca, dovedi ovoga Mesija, dovedi to i to će ti završiti posao. Moraš biznis da napraviš, to znači da trebaš... Ali Kišir je smatrao da fudbal nije obavio svoju misiju ako Amerikanci ne počnu da igraju fudbal. Tek kad Amerikanci preuzmu fudbal, to će biti svetska scena. Naišao je na ogroman obstakl, kako se kaže, prepreku je naišao, koja još uvek postoji, jer ja sam bio 10 godina u ligi, bio sam jedan od potpredsjednika saveza i tako. I šta je problem Amerikanaca? Amerikanci imaju svoje sportove s kojima su odrasli. To je American football, baseball, basketball, hockey, 95% i 5% lacrosse, atletika i sad malo soccer. I šta smo mi rekli? Mi moramo da razvijamo klince da oni igraju fudbal. Pa smo organizovali dve lige. CYSO, Kalifornijsku ligu, Kaliforniju ligu i AYSO, Američku mlade lige. I tu smo aktivno, bezbrojno napravili trenere i organizovali te lige. I ja mislim, kad sam ja otišao, završio svoju misiju, bio je negde oko 10 miliona dece je igralo američki fudbal. I to je problem. Onda medija. Medija evropska je odrasla u fudbalu. Vi se sećate Rajka Mitića i sve i znate, gledali ste fudbal. Nabijali ste za Partizan, je li tako? Za Zvezdu. A za Zvezdu, dobro, izvinjam se. Ne trpim te uvrede. Okej, nisam to mislio. I znate to, i znate o tom sa zadovoljstvom da pričate. I generacije su vaspitavane gledajući fudbal. A tamo je njima važnije bilo da mene pitaju koliko je George Best popio piva zadnje večer, koliko je devojaka bio, nego kako je lep pas imao i kako je predriblo tri igrača i dao gol, razumete? Jer to nisu razumeli oni. Tako da je tu palo. A treća stvar, televizija. Ako niste, nemate televiziju, nema sporta, nema, razumete, vi vidite šta radi Sky u Engleskoj, to je čudo, razumete šta radi od fudbala. I televizija nije nas primila, jer je utakmica traje 2x45 minuta i to bez prestano, ne može da se zaustavi pa da se ubaci reklama, jer od tog televizija živi, je li tako? I tu nema ni time outa. Tek kasnije tehnologiju kad smo napravili pa se malo u ćošku može da se pusti utakmica, da se još prati, ali ovde dole da se reklama ubaci. Sad to funkcioniše. A kako niste uspeli kad su došli i Franz Beckenbauer, i Pele, najveći igra? Cruyff, George Best. Naš Vladislav Bogićević. Carlos Alberto, sve velike zvezde sveta. Znači, pokupili ste sve najveće... Kod mene, recimo, bio George Best, metnuli smo i razne timove, tako da probamo da dignemo. Ali, opet, malo pre što sam vam rekao... Da izaberete Georgea Besta, kontroverznu ličnost, velikana Manchester Uniteda, koji je bio poznat po nesportskom životu, ali je bio super zvezda. Ali je bio interesantan kao za mediju isto i za fudbal. Iz druženja sa Bestom, šta ste sve doživeli? Molim? Jeste išli po kafanama da ga vodite, da ga otimate iz kreveta raznih žena? Nije, nisam to radio, bili smo veliki prijatelji. On me odveo u Englesku, u stvari. Svaku utakmicu je sedio pokraj mene i gledao. Nikad neću zaboraviti. Posle 4-5 utakmica u Portsmouthu publika peva Milan, there is only one Milan, Milan, we love you. Pevaju non stop, celo vreme meni. Ja kažem, Đože, ili ovo normalno da pevaju predsedniku, vlasniku? Ja znam da pevaju trenerima, igračima, to je normalno. Kaže, jeste još kako, ali se služe se drugim rečima. Rekao, dobro. Ali bio je specijalan. Koliko vas je avantura američkog fudbala košta?
Pa nije mnogo. Američkog fudbala nije mnogo, jer su bile to je u početku bilo, su bile male plate i pa zašto su tako veliki igrači, makar na kraju karijere dolazili sa džabe? Pa nisu dolazili, to je malo već, mislim, kažem, u početku nije mnogo, onda na kraju malo to je prešlo, malo i granice više i tako, ali onda smo isto dobijali, savez je napravio dosta sa firmama velikima, sponsoršipove, pa je to delio sa klubovima. Da. Amerikanci su porekom, i Englezi, i Nemci, i Južnoamerikanci. Kako je moguće da kad dođu u Ameriku i jure američki san, zaborave fudbal? Pa ne zaborave. Koji je najpopularniji tamo odakle su došli? Ne zaborave. Koji ih i vezuje sa domovima? Ne zaborave, ali vidite, mi smo igrali u San Joseu, zato što je San Jose dominantan sa Meksikancima. Pa sam ja teo da klub bude tamo, San Jose Earthquakes, koji je još uvijek tamo u San Joseu, koje sam ja osnovao. I kad mi odigramo, dođe Guadalajara neka ili šta ja znam iz Meksika, prijateljsku utakmicu, pun stadion. Ali kad dođemo posle, mi nema nas. Iako smo mi bili jako uspješni, mi smo prvi imali oko 18-20 hiljada svaku utakmicu na teren, u klubu. A Kosmos iz Njujorka je bio tim zvezda, nikad u Evropi, niti bilo gdje tako veliki fudbaler nisu igrali zajedno. Pa to je tačno, to je bio i vlasnik Turčin, jedan Ertugan. Koji je bio u diskografskoj industriji. Da, bio vrlo interesantan čovjek. Ahmet Ertugan, da, bio vrlo, da, bravo. Vrlo, vrlo interesantan čovjek, volio je fudbal, imao je dosta novaca i želeo je da napravi Kosmos, stvari napravio ga je to što jeste. Svi znaju, vi kad pričaju o američkom fudbalu, svi spomenu odmah Kosmos. Ali danas u američkom fudbalu igraju velike zvezde. Ibrahimović, Steve Gerrard je bio tamo, Thierry Henry, David Beckham, Schweinsteiger, razni igraju. Da li je u Americi fudbal sada više nego što je bio u vaše vrijeme? Više, ali nikad neće biti po meni ono što je Europa. Da li će bilo kad fudbal u Americi prestići rugby, koji zovu američki fudbal, bejzbol, košarku, hokej? Ja mislim da će teško biti, iako sada napreduju, sad su napravili infrastrukturu, stadione, fudbalske su napravili od 15-20 hiljada koji su relativno puni i interesantno i puno je napretka napravljeno. Američka reprezentacija redovno učestvuje na svjetskim prvenstvima. Jeste, i mladi igrači, što sam ja recimo, mi počeli pre 20 godina, to sve stasalo i od njih su postali isto igrači. I onda njihove porodice i sve to su učestvuju u fudbalu, tako da je velik pomak napravljen. Nemoj da zaboravimo to što je Henry Kissinger rekao, da će fudbal biti jednog dana najveća industrija sportska. Nije samo sportska, nego ja mislim da je jedna... Ali samo ako ga Amerikanci se dohvate i oni od svega naprave biznis. Pa prave sada od toga. Jedino ja mislim zašto sam rekao neće biti Evropa. Oni ne puštaju vlasnicima da budu oni vlasnici kluba, nego oni sve direktuju kao u komunističkom režimu, direktuju iz saveza. Znači, gdje će igrač da ide kad se mora sve da ide preko saveza koji dolazi i sve ove glavne stvari koje se tiče fudbala. Jesi još Kissinger pita za američki fudbal? Bora Milutinović je pričao da u njegovo vrijeme, kad je bio selektor, maltene Kissinger je sastavio reprezentaciju. Pa jeste, on voli fudbal strahovito, to je tačno. Ali mislim da se malo da se povukao. Da, ipak. Ko je bio omiljeni fudbaler Henry Kissinger? Cruyff. Johan Cruyff? Da, od ovih, mislim, starih zvezda. Jer on je bio totalni fudbaler. Da. On je u Los Angelesu otišao, jer smo probali mi da svugde po neka zvezda ide, ne samo u Kosmos, da bude. On je od Los Angeles i došao je Rinus Michels, jedan od najboljih trenera
koji je igrao. Stvorio Ajax. Jeste, stvorio veliki Ajax, da. Kako vi znate tako dobro o tom futbolu? Pa ja sam zaljubljenik u futbol. Vidim ja to, da. Iz tog druženja, jo pamtite neke anegdote? George Best odigra fantastičnu utakmicu i ja kažem, George, uvodim te u Lake Tahoe. Gore, znate gde je Squaw Valley, gde su kockarnice gore na brdu. Na jezero. Sierra, na jezero, tamo Sierra Nevada i te stvari. Gore su kockarnice i sve to, šovovi, tako da idemo tamo. Najlepše ženske. Na... Da, pa idemo avionom tamo privatnim i to. Kaže, neće me Anđela pustiti. Žena, Anđela je bila dobra sa mojom ženom i kaže, Anđela, treba mi usluga, meni, kažem, daj da idemo George i ja malo zajedno, da se družimo. Kaže, Milane, ako ga pustite, on će opet početi da pije. Ne, neću ga pustiti, nema šanse. Stižemo mi, da skratim priču, tamo i stanemo u red da se registrujemo u hotel. On drži torbu, ja držim torbu, sportske stvari, smo imali za to jednu večer da su tamo. I ja gledam, okrenem se, nema Đorđa, torba dole. Ništa, rekao mi se, verovatno otišao u WC i to vratio se. I ja dođem na red tamo, nema ga. Ja kažem, molim vas, pejđujte George Besta da dođe hitno na recepciji. Oni, Mr. George Best, please come to reception, da, all the time. Nema ga nigde. I ja odem kroz kockarnicu, velika bila, malo vidim, ne mogu da nađem ništa. Ja ljut, koris, odem u sobu. I bacim oba dve torbe dole i na krevet legnem i onda ponovo zove, nema ga. Tek posle sat vremena na vratima lupa, vidim ja, George drži šampanjac i dve plavuše od 22-23 godine, lepe devojčice, a ja kažem, you. Svašta neće da kažem to, šta sam mu rekao. Slobodno. Ali sam bio, you son of a bitch, you know, I'll be waiting for you here like idiot. Svašta mu kažem, I don't want to see you anymore. Oh, boss, kaže, I work for you. All this time I work for you. Celo ovo vreme sam za vas radio, evo, kaže. Doveo sam. To je žor bio. Takav je bio. Igrali smo jednu veliku utakmicu, to je bio pun stadion. I u dva sata je utakmica, u pola dva trener. Dođe kod mene gde sam sedio ja u predsjedničku ložu, kaže, predsjedniče, kaže, nema Đorđa. Pa kažem, čekaj, u 5 do 2 izlazite napolje. Kaže, da, ali u 15 do 2 sudija mora da zaključi listu igrača koji izlaze na teren. Okej, ne brini ništa, ja na telefon zovem Anđelu, kaže, gde je Đorđa? Kaže, otišao je još 8 sati i otišao od kuće. Nema njega, nema ga i ja počeo ja da se nerviram. Idem napolje na parking da vidim, kad vidim stižu kola Đorđevo, stiže on, parkira i evo ga, izvlači se već kola. Kažem, Đorđ, šta je s tobom? Kaže, don't worry, boss, today I play for you. I ja u stacionicu kod sudija, kaže, molim vas, ovo je došlo 20.000 ljudi da vidi Đorđa. On imao problema, imao je sa kolima problema na putu, evo, stigo je sada. Oni kaže, pa zakon mi ne smijemo, mi moramo, pa, ali ovo je veće od zakona, u Americi je to moglo. I oni samo vrate ga nazad na listu i oni izlaze i on za njima trči, ide i on za njima stiže. I na utakmici nema ga nigde, 10. minuti on uzme loptu na poluvremenu. A to smo igrali protiv Fort Lauderdale iz Floride. Tu su igrali Nemci, onaj... odbrambeni oni igrači, fantastični golman njihov, nemački iz Bundeslige, ne znam kako se zvali onda onaj... Mayer, Breitner. Da, tako, to, oni su igrali tu. On uzme loptu na sredini terena i on sve jedan drugoga i sve i pretribla i dođe do golmana i kaže golmanu, hajde uzmi loptu. Golman ode, bacimo se, ono samo izvuče loptu i gurne je u gol. I trči do ispred lože meni i kaže, jesam vidio, kaže to. Ali pričinjavao ti je i radosti tako. Da. A taj gol su pokazivali, to je bio gol godine za celu ligu. Celu ligu, to su godinu dana vrtili na američkoj televiziji. Da.
I njemu se govori samo kao čovjeku koji je volao taj sladak život, međutim on je umeo i da usreće ljude, svoje prijatelje. Ma, niko ne zna, evo meni sad kad to rekao se kosao sam se najezim, niko ne zna ko je George Best koga nije upoznao, on je imao srce ovako, on je bio najbolji za drugoga, najgori za sebe. Ja sam ga slao i u Norvešku da operišu ga, da mu ugrade to za alkohol, da ne može da trpi alkohol. Ništa nije pomoglo. Presadili su mu ovu jetru i ja kad sam otišao za kreće se u Ameriku, ode da ga uviđem u bolnicu i zamolim doktora ako bude nešto loše da mi javi, ja mu dostavim broj telefona njegove sekretarici i posle 4 dana stižem u Ameriku, samo sam stigao zove, poruka ostaje, kaže gospodine Mandariću, Đorđu ima još 48 sati, ne može više da izdrži. Ja nazad u avion se vratim nazad i vidim ga, on ruka mu tu, ja mu uzem ruku, ništa ne osjeti, ali vidim ono pritisak 200, šta ja znam, srce lupa, kaže neće izdržati. To, njegovi samoroditelji i sin njegov tamo sede, nikog nisu pustili napolju. Stotine ljudi, medija i svi napolje čekaju šta će biti sa Đorđom. I ništa, kaže, doktor dođe, metne ruku, kaže, ne, gospod Mandariću, ne, ništa, to je gotovo, kaže, mi morat ćemo da završimo, ne možemo ništa, ne možemo da ga vratimo. Ja izađem napolje, plako sam ko malo dete i ovo medija oko mene, razumeš, ja kažem, ne, kažem, kaže, ne samo fudbal, nego svet je izgubio čovjeka kojega nikad nije upoznao. On je tako bio, ja sam njegovom, on je svom sinu dao ime Milan, to znate da. Mislim, od našeg druženja i koliko je on mene volio i tako. Ali je pomogao meni dosta kod Midije kad sam došao, tako sam ja napravio stvarno jedan u Engleskoj. Najbolji odnos sa Midijom sam napravio svih zemalja gde sam bio. To je u Engleskoj bilo i to mi on pomogao mnogo. Jer je u početku sa mnom išao, njega su obožavali. Kad je bila sahrana, mi smo tog dana igrali protiv Manchester Uniteda. Onda je Alex Ferguson došao s privatnim avionom gore u Belfast i došao je njegov Dave Gill i koji je još došao, još dvoje, troje iz Manchestera. I onda su meni ponudili da me voze nazad sa sahrane, jer sam ja došao na sahranu, nisam otišao na utakmicu. Pa smo stigli, to je neka kišica, ona odvratna, ona mala, sitna, padala od crkve, tu gde je bila ceremonija, pa do groblja, to su špaliri bili, hiljade ljudi, non stop, samo su pevali pesme Đorđu. Kad smo prolazili, to je nešto nezaboravno. Možda je u Engleskoj bilo i boljih igrača od Georgea Besta, ali on je obeležio engleski fudbal, jer po njemu se i razume šta je engleski. Da, dao je neku dimenziju, dobro, jeste, i bio je problem s alkoholom, pa imao je i Gaskonj problem s alkoholom, ali nikad, mislim, nije bio. U Engleskoj je dozvoljeno da fudbaleri piju. Govori se da oni piju i pre treninga, i pre utakmice, da odlaze sa utakmice da se opijaju. Sad je to stegnuto, ono vreme je malo bilo to labavije. Sad su to, disciplina je tu, ipak ne možete da imate ogromnu platu, imate tretman, sve imate, morate se ponašati kao na svom poslu, ne može ovaj ovde što radi sad zato što mu je otvorena flaša vina da pije, zato što je tu, mora da odradi svoj posao kako treba. Je George Best igrao pijen kada? Ja ne znam da jeste. Ne. Ne. On je ipak pio samo u slobodno vreme. Da. On je, mi smo recimo svakog ponedeljka smo igrali posle treninga treneri i par starih igrača na 2 mala golića i onda idemo u pizza place da pojedemo pizzu i da popijemo pivo. Ko izgubi taj plaća. I to isto neću zaboraviti, jednom smo došli mi, pa je bilo, samo su treneri bili i Đorđe i ja. I ovi igrači koji su trebali igraju, pustili su i treneri, ne znam. I kaže oni, kako ćemo, kaže Đorđe, kaže predsjednik i ja protiv vas petorice. Kažem ja, Đorđe, ti si lud, kaže ne, ti samo tamo idi, stani na goli, ko
kod njihovog vola stani i čekaj me da dođem ja tamo. I mi njih stvarno pobedimo. Đorđe izludi tamo s loptom, dođe do gola, da meni i ja sam učudne loptu golić, onaj sa na male goliće sa mrežom. I naravno posle toga odemo, popijemo i to je interesantno. Đorđe popije možda dva piva i ode kući, sada ali on kod kuće pio, ali ja ga nisam vidio pijanoga, iskreno da vam kažem, družili smo se, ja ga nisam vidio pijanoga, vidio sam ga jer je dolazio uvek na svaku moju utakmicu kod kuće i pre utakmice. Mi svi imamo u Engleskoj ovaj sistem da imamo ručak dva sata pre utakmice sa gostima protiv kojih igramo, njih desetoro dođu sa predsjednikom, sa upravom dođu i da ih počastimo, još neki specijalni ljudi, tako da nas bude jedno 30 u sobi. I Đorđe je uvijek tamo bio. I ovaj, ja, kad se posle operacije, dođem malo ranije, ostavim kaput u sobu i onda idem da vidim malo u marketing i dole šta se dešava oko utakmice. Vidim Đorđe već stigo. I vidim drži čašu ovako u ruci. Ja kažem, Đorđe, šta je to? Kaže, bos, kaže, only one, kaže, a ovaj iza leđa, njegov, ovaj što iza šanka stoji, on kaže, već pet popio, nije mogao da izdrži. A je on sačuvao lucidnost, iako je živeo tako nesmrski? Je on tebi davao dragocene savete u investicijama u fudbal? Ne investicijama, ali više za publiku, sa navijačima, sa medijom i to, tu je volio da mi kaže. To ja sam trebao da kupim Manchester City kad sam došao i onda je pregovori trajali 3 mjeseca, to je bilo toliko politike, klanova, tako da je meni rekao, ovaj, George, kaže, to nije to za mene. Kaže, ima dole ovaj mali klub koji je bankrotirao, Portsmouth, to ja da uzmem, da izvadim napolje i da ga odvedem u Championship ligu, u Premier ligu, kaže, to će da bude čudo. I to jeste, to je... U kakvom stanju je bio Portsmouth kad ste ga vi kupili? Bankrotiran bio. Koja liga? Vi bi to zvali ovde treća liga. Jeste verovali da ćete napraviti uspešan klub koji će doći na sam vrh Premier lige? Pa to mi je bila ideja da ću ga odvesti gore u Championship, gore. I onda kad sam dobao Henry Redknappa, onda smo rešili, ajde da damo šat, da idemo. Onda smo doveli tu Paul Mersona, Sheringama, sve ove nekoliko super zvezda. Sam ja Harrya optužio, rekao, ti dovodiš, kažem, Dad's Army, razumeš? Ljude koji su... Velika imena, ali su završili imena, ali ne mogu. Robije Prosinečkoga i takve smo dovodili, smo stvarno smo napravili. Onda smo, to je čudo bilo, mi smo 4 kola pre završetka osvojili prvenstvo i ulazimo u premier ligu. To je bilo nezaboravno, to nikad neću zaboraviti, taj klub i te ljude tamo. I šta me je zadržalo, ja sam trebao da ostanem 2-3 godine u Portsmouthu i to moja misija, rekao, dosta. Se vratim nazad u Ameriku, da budem s porodicom više. Šta me zadržalo? Ta ljubav prema svom klubu u Engleska. I u svim tim klubima gde sam bio i u Leicesteru i u Sheffieldu posebno, a u Portsmouthu nezaboravno. I evo sad kad me pitali šta mi je sljedeća misija, šta sam ja napravio? Meni je isto bilo važno kad napravim od kluba pomak i izvedem ih iz problema i dovedem ih tu na vrh, da ga ostavimo do ime. Otac moj je bio, rekao sam to, i on je bio, on je u redu dečko bio i moj stan. Koji je prodat Irancima mimo dozvole Amerikanaca. Meni to nije poznato, ali da je otac od ovoga Gajdamaka ovaj trgovao, on i sin od Mitteranda, od predsjednika Francuske, su trgovali sa oružjem po celom svetu i da su pravili ilegalne stvari s time i da je tako zaradio novca. I zbog toga ovaj mali njegov sin koji je kupio klub od mene. A jesi ti razgovarao sa ocem? Nikad ga vidio nisam.
ali sam čuo te to je posle izašao napolje javno i zato su mali imao neprilike i prodaje klub i prodaje nekim ljudima koji nisu bili fudbalski ljudi. Šta je bilo u Leicesteru igrali, onda su otvarali taj stadion u Leicesteru i vidio sam klub sa velikim potencijalom, razumete. Mislim da sam završio svoju misiju u Portsmouthu, ali Portsmouth nikad nisam zaboravio i nikad ga neću zaboraviti, da ne znam koliko živim. To moram uvijek da kažem. Njihove ljude i osmehe ono na ulici kad mene vide i kad je gradonačelnik, moram uvijek da se vratim nazad. Gradonačelnik meni kaže posle četvrte, pete utakmice, kaže predsjedniče Čerman, kaže kad mi pobedimo subotom, cele iduće nedelje proizvodnja i svi su osmesi na licima je daleko gore. Ja mislim, a šta meni gradonačelnik priča da me zna, da me... Posle ja brzo shvatio da je bio u pravu. Da je to stvarno bilo tako. Da. I kad god sam malo bio down, onda me on odveo na Viktor, kako se kaže, injekcije da ga umiri, da razumete, nego mu daju veliki ruma i da peva God Save the Queen. To možda peva glasno to i da popije taj rum i ono mu seku ruku, nogu i sve i nazad na front u Brodu. 800 mornara. Englezi smatraju da je fudbal deo rata u mir. Da kao što se gine u ratu, treba ginuti u fudbalu. Da, oni ginu u fudbalu i oni ginu za fudbal kad igraju. To nema, to je nešto urođeno. Kad si ti kupio Leicester, to je bila nemoguća misija. Na kladionicama da Leicester bude prvak Engleske, to je bilo 1:4,000. I ko se proslavio igrač kojega ja nisam teo da dovedu? Šta si za Vardija govorio? On je čovjek koji je radio po građevinama u 26. godini, bio zidar, ti si bio šokiran da njega dovode... Milion funti. Da zidaru sa građevine daju milion funti. Da, da. Šta si govorio? Pa Steve ovome, koji je bio sportski direktor, rekao, ja ću reći, Višaj se zvao, da te otpusti ako njega dovedeš. Ti hoćeš čovjeku da uzmeš milion, da potroši milion eura za igrača koji nije profesionalno taknuo fudbal. Ali molim vas, Čerman, dajte, samo smirite se, vidjet ćete. To je takva jedna energija koja nije izražena još na terenu, na fudbalskom terenu. Kaže, nema ni jedan igrač svoju energiju. Kad ga je gledao na materskom, kad igraju, razumete. Zidari protiv električa. Da, da. Ali je Vardy završio posao. Koliko ste bili vlasnik Leicestera? 4 godine. Zašto ste ga prodali? Zašto niste sačekali da bude prvak Engleske? 2 puta sam u play-off išao i nisam uspeo i ja sam mislio da je to onda moj nivo da sa Leicesterom. I šta se desilo? Pojavio se, iskreno da kažem istinu, Sheffield Wednesday, koji je bio jedan od najvećih... A kome ste prodali Leicester? Višaj, ovome iz Tajlanda. To je bio neki princ? Ne, on je bio jedan od najbogatijih ljudi u Tajlandu, imao je duty free shopove tamo i sve, taj što je poginao sa helikopterom. Njemu sam prodao. I sam mu rekao da mu prodajem samo pod jednim uslovom, nisu ni novci. Čak što više nisam ja sam dobio premije, neke bonuse ako uspe to i to i to sam, tako da je to bilo daleko veće od toga. Ali sam rekao da mora da nastavi sa Leicesterom, da ne sme da se desi ono što je bilo sa Portsmouthom meni. To nikad neću da dozvolim više koji god budem klub uzeo. I to sam isto napravio sa Sheffieldom. A ste verovali da će posle vašeg odlaska Leicester biti prvak Engleske? To niko u Engleskoj nije verovao. Pa jesam, nisam ni ja verovao, ne, nisam, šta, ja sada kažem da jesam, ja bi lagao, to nije bilo, to je nemoguće da vi pobedite Manchester, Chelsea, City, Arsenal, sve i da odete gore. Ali se uklopile, znate, u fudbalu treba malo i sreće, znate, da i tajming je taj važno. Uklopile su se kockice odlično i oni su igrali
ovaj Ranieri je došao na tim koji je stvarno funkcionisao dobro i tu nije ništa ga nije menjao ništa, nego samo nastavio sa njima, dao im je malo više slobode ovaj, u igri i eto tako, otišli su gore. Kad je Leicester bio prvak Engleske, je vam bio žao što nije vaš? Nije. Sam bio srećan, ja sam bio... Jer ste znali da je to vaše deo. Jeste, tačno tako, ja sam napravio... Temelje tome. Temelje tome. I to je rekao vlasnik, da nisam ja napravio to, kaže, mi nikad ne bili tu, to je rekao na konferenciji za štampu. Kad je bila ovaj... Proslav. Ko su vlasnici najvećih klubova u Engleskoj? Jeste upoznali Romana Abramovića? Jesam. Upoznao sam i to smo se sprijateljili. Roman je odigrao prvu utakmicu kad je kupio Chelsea. To je bilo neko sedmo kolo. Mi smo igrali protiv njih kod kuće. Oni su u gostima bili, to je njemu bila prva utakmica na polju. I ja sam došao, kao i obično, pred utakmicu malo ranije. U bord sobu svoju otkačim kaput i šal i sve da idem. I kaže meni Džan, ovaj što je pred vratima, što je dežurnik pred vratima, kaže Čerman, kaže tu su neki ljudi unutra ovaj od gospodina Avramovića ovaj ljudi koji su zaposleni kod njega iz Chelsea. Kaže mu okay, da vidim da došu unutra, ja došu unutra njih petoro u svakom ćošku ovako stoje ogromne. Ja pitam, znate engleski? Ne znaju engleski. Zovemo mi nekoga, kažem, šta oni rade ovde, kaže, oni su, kaže, ovaj, bodyguard od gospodina Avramovića. Ja kažem, ja ću sada idem u marketing, tamo doću za 5 minuta, kad se vratim, da ni jedan od vas, kažem, ovo ovaj što prevodi, da nije tu. Jer ako gospodin Avramović ne osjeća se sigurno ovde, nek ne dolazi na utakmicu. E, glupo, sedimo tamo gde sedimo u loži, okolo zgrade neke velike sa snajperom, ko će neko te skine, on te skine sa onim snajperom sa 200-300 metara tamo gde su. Tako da je to glupo bilo, ali to je bilo. I to, utakmica je počela, odigralo se, bio Roman došao, upoznali se to, poluvreme došao, on dođe kod mene, počne, dovede ovoga njegovoga prevodioca, kaže gospodine Čerman, ja se izvinjavam, kaže, ovo je moja prva utakmica, nemojte da se ljutite, to je naš ovaj običaj. Ruski običaj. Da nigde bez se ohranite. Jeste, da. I kaže, nećemo više i puno vam hvala za razumevanje. I posle smo se sprijateljili, mislim, dao i neke igrače sam uzeo od njega u Sheffieldu kad sam bio i tako. Vidio sam ga dole, dolazi sa jahtom u Dubrovnik, ja imam kuću dole u Dubrovniku, pa dođe dole u Dubrovnik, onda sam ga jednom vidio, otišao dole u grad, ja znam, na onaj Stradum, da dolazi tamo i vidio ga tamo, otišli zajedno na piće, bio sa novom ženom, onu koju je imao prvu, rastao se sa njom. I šta je bilo sa Mašom Zaharovom? Da. Jeste. Ovaj, s njom je bio zgodna, bila mlađa od njega, dosta je zgodna Ruskinja. Tako da... Ko je ova treća? Pa isto neka manekenka tamo, ne. Ima dosta, mislim, priča tamo od njegovih, šta ja znam, kad je došao da gleda utakmicu, nije mu neke stvari bile jasne, pa neke čudne stvari zahtevao da se naprave, da igrači kad izlaze napolje, da zašto ne izađu, svi su zgodni, skinu, pa nek tamo oblače majice na terenu i tako nešto. Da izađu goli do struka. Do struka, da. Ali nije bilo za njega mnogo, sem da se nije mnogo razumeo u fudbal, ali je bio pametan, pa je zaposlio dobre ljude oko sebe, koji su znali. Jose Mourinho, Mourinho je zaposlio i dosta dobre trenere uvek imao. Po čemu pamtite avanturu Sheffield Wednesday? To je klub velike tradicije. Klub je najstariji, mislim, klub engleske velike tradicije. Ogroman klub, 40.000 stadion. Protiv Lica kad igramo pun stadion ili protiv
Sheffield Uniteda, koji su komisije naše. Pamti ga po publici koja je fantastična bila kad sam odlazio ćirilicom preko celog stadiona. Hvala Milan. Se vidio onu sliku od mene u kancelariji. Hvala Milan, razume. Sve što si rekao, sve si uradio za nas na takvom nekom kontu. To je publika je vrlo bila zahvalna i lepo mi je bilo tamo. A šta je najveći uspjeh bio Sheffielda? U Sheffielda, pa bili smo u play-offu, smo bili u play-offu, nismo uspeli, isto smo otišli iz prve lige, sam je doveo u championship, tu smo bili uspešni, tu smo bili na vrhu. A niste uspeli da uvedete Sheffield u premijeru? Ne, još nije. Ovaj nije, i to kad uđe, to imam... Prodao sam mu za nisku cenu, ali je veliki bonus kad ga uvede. Kome se prodaje sad? I sad je doveo isto iz Tajlanda. Čoveku koji je najveći proizvođač i tune. Za tunu, za tu ribu, to najveće, ima najveću posadu i brodove i izvozi najveći. Ko su vlasnici engleskih klubova? To su ili neki bogati Arapi, ili jeste. Rusi, ili Tajlanđani, ima i Amerikanaca. Jeste. Ili ne... Znate te ljude? Pa znam i sve jer smo igrali jedan protiv drugog. Ko je vlasnik Manchester United? Pa Manchester United ga bio je Amerikanac onaj, i sad još uvek je on, kako se zove, Glazer, ovaj Amerikanac. I on i njegov sin, razume da oni su vlasnici, žive u Floridi. I mislim, u početku su pravili puno grešaka. Mislim da je jedan od razloga što je otišao Alex Ferguson. Nisu imali tu neki zajedničko mišljenje, ali su prepustili to drugima da to vode i Manchester je u redu, ali sad ima veliku konkurenciju od Manchester City-a, to su iz Abu Dhabi-a, koji su ogromne novce pustili. I ja sam sada dobio ponudu da preuzmem Newcastle. Bio sam na razgovorima pre, nek sam otišao za Ameriku pre mjesec dana sa njima i tu dolaze, zašto sam to rekao, isto iz Abu Dhabi-a, isto rodbina od ovih, ali konkurencija još je od Newcastle da naprave konkurenciju da budu veći od Manchester City-a. Newcastle je fantastičan klub, ima 65.000 sezonskih karata, to je stadion, fantastičan stadion svetla, tako se zove. I to je fantastična priča, ali nije bila za mene. Jer je oni, zašto su mene zvali, jer su, mora sad je zakon vrlo striktan u Engleskoj, ne može svako da kupi klub, mora da budete, oni zovu fit and proper person, fit, da si u fudbalu, da znaš šta je fudbal poslovno i sportski, a proper da nemaš za sobom nikakvih problema zakonskih i nekih mrlja i takvih stvari, šta ja znam, da si čist. I onda je bilo slučajno da je izašlo, kad sam ja odbio Aston Villu pre 3 mjeseca, sam rekao da ja moram da završim svoju misiju u Sloveniji, da nisam završio, ali da će verovatno završiti do kraja godine ove, do kraja sezone. To sam rekao i Savezu i njima i da sam počastvovan s time, ali da ne mogu da se primim, ne mogu da ostavim. Ipak i se vraćate na velika vrata u engleski. Da, pa svugde, zato su me zvali. Savez me je preporučio Arapima, rekli su da uzmu mene u njihov ownership i da će im to biti lakše da prođu, da dobiju još... Da vaše iskustvo iskoriste. Da, i ime, ljudi koji... više iskustvo, ja imam ime od medija me forcira jako, kad je bilo to sa Aston Villom, onda su oni Sky-a iz Telegrafa, iz Time-a, kazali, vratit će se, kaže, Mandarić kući, kaže, svojoj, kaže, i znam, i verujemo da će biti veliko.
da će biti dobro došao. Da. A ti vlasnici klubova, milijarderi iz ko zna koje egzotične zemlje, oni znaju fudbal, oni vole fudbal. Oni ne znaju mnogo fudbala, ali vole fudbal. Vidi se, ipak je fudbal, gde god okrojite televizor, ne možete da promašite. Ako je sport neki, to je fudbal tu. Tako da u svim zemljama, evo vidite šta je Katar potrošio, silne pare i možda i pokrpara i neke druge stvari i tako. Tako da bi samo doveo, da bi promociju napravio Katara. I ono, fudbal je postala ogromna, velika, možda jedan od najvećih sportskih industrija, daleko. A fudbal je ozbiljna stvar i čak i ovde kod nas, kad su generali vladali Partizanom, Udbaši, Zvezdom ili ovog Beogradom, nisu dozvoljavali trenerima da sastavljaju klub. Nego su uglavnom to radili političari. Da li vi kao vlasnik kluba se sastavljali tim ili ste puštali trenere? Nikad. Niti sam to radio, niti sam želeo da se da ulazim u slačionicu, sem kad je bilo nešto specijalno. Kad je tim možda izgubio, igrali su fantastično, onda bi ja odšao, rekao, momci, kad odete kući, pogledajte se u ogledalo, budete ponosni, to što vidite u ogledalo, vi ste... Tako kad igramo, ne možemo da promašimo takve stvari, ili kad je neki nesrećan... Da ih ohrabrite. Da im kažem da... Jer to je želja naša da igramo. Ili ako je, nažalost, neki nesrećan slučaj koji ih uvijek ima u fudbalu, onda odem da vidim šta je sad tim igračem, šta se desilo, u kojem je stanju i tako. Ali ne, ja sam to, sem da me trener, recimo, u Portsmouthu, kad smo ulazili, tu je Harry bio, Redknapp, on je bio moj trener 5 godina, prijatelj moj isto i dan danas. I to, on je prvo poluvreme sedio sa mnom u loži. To je, ja kažem mojim trenerima, to je pametno, jer od ozgo vidiš bolje, imaš nego bolji pregled nego kad sediš dore. I onda on vidi to sve i siđe, onda ide u slačionicu i drugo poluvreme na klupi, sa klupe vodi. Mislim da je to, nije ih mnogo takvih radilo trenera, ali je to, meni se svidelo i bilo je pametno. Ali da ja idem, sem da bi me on pozvao da ima neki problem i tako nešto. Da... Kod nas, kad je poluvreme, to ne može... da se zna ko će ući u svačionicu, ulaze razne mafije, menadžeri, tuku trenere, tuku upravu kluba. Nije čudo da vi niste uzeli ni Zvezdu, ni Partizan. Ne mogu ja da uradim ono što treba država da uradi, da očisti to. Sad, treba poštovati navijače, ali treba i oni da poštuju nazad klub, razumete, to je two-way street. Treba napraviti partnership sa njima, kazati da mi zajedno radimo, ali da bi to zajedno napravili uspešno, mi ne možemo samo na terenu da budemo dobri, moramo da brand naš bude top, razumete, da nam se dive ljudi kakav smo mi klub, kako se ponašamo i kakvi smo džentlmeni, ovaj sportski i to. I to s njima treba raditi, razumete, ja sam to uvijek razvijao, ja sam uvijek njima rekao, pa ja... Uvijek sam, kad sam dolazio u novi klub, otišao sam prvo u savez da se predstavim, ako me nisu znali, kod gradonačelnika i sa glavnim vođama publike, navijača. S njima sam provodio u početku vremena da moramo zajedno da radimo, da se nalazimo, da imamo zajednički cilj, da ako njima treba pomoć koja je moguća, pomoće se, ali oni moraju da pomognu meni, da klub bude uspešan. Inače, ja kažem, nemam šanse. Nekad su engleski navijači bili najčuveniji huligani. Pa to ja uvek kažem, najgori huligani. Ali posle one tragedije na stadionu Hese u Briselu, čelična ledi Margaret Thatcher se obračunala sa navijačima, kao i svojevremeno sa rudarima koje je puštila da umiru. I kako se obračunavala, ono što je najgore za navijača, da je s time kazni. Da ne može, kad ih uhvate, da ne može da gleda utakmicu. Zavisi koliko je greška, da li je na 3 godine, da li je doživotno i tu. I to je za mjesec dana se sve smirilo. Pa to je Kako je Megi Tačer uspjela za mjesec dana da obuzda? Pa zato što je metnula dosta njih u strogi zatvor,
i što im je zabranila, onda je elektronski su se napravile ulaznice, razume, tako da se vidi ko, oni koji to rade su registrovani, kad dođu tamo ne može da uđe nigde na stadion utakmice. E kad vas, vam uzmu ono što najviše volite u životu, da gledate fudbal, a pogotovo gledate svoj klub, vi ne možete to više, pa malo drugčije, onaj drugi razmišlja da li će to da ide da radi. Pa su se smirili ljudi. Brzo. Da li ima negde, kao u Srbiji, da su navijačke grupe zapravo legalni oblici narkodilerskih mafija koje prodaju drogu, koje ne odgovaraju za svoje postupke? Svi oni su osuđeni na teška krivična dela, nikom ne pada na pamet da ih uhapsi. Da li s njima srpski fudbal ima šanse? Ne. Ja vam kažem, to treba... Englesko iskustvo, kako je? Ma nema, nema šanse. Kako to, nema šanse, one, da tako, ni priči tome što ste vi rekli, to Englezi poštuju svoj klub, svoje, i poštuju i druge, i drugi klub, i to sve, pa vidite kako sede odmah do out linije, sede tamo i posmatraju utakmicu, i kad se kaže na, kad je neka proslava ili nešto, kad se kaže niko da ne istražava na teren, molim vas, da, to. Nema tu šta, razumije, to neko ako neki ludak istrči, ono ga uvode i sprovedu ga, tog više nema na utakmici. Ali čuo sam u Engleskoj, samo može neka gola žena da istrči na teren, a ovi muškarci ne izgledaju. Dobro, to je colorful, to je deo deo zadovoljstva fudbalskoga. Evo, dugo ste u sportu, ali da vam je neko pričao da je legendarni olimpijski pobednik u Minhenu na olimpijadi u desetoboju, vaš prijatelj Bruce Jenner, čovjek ko zna kakvog tajnog života, da li biste verovali? Nema šanse, on je dobio na platnom spisku da mu se pomogne kad je bio trenirao, on je godinama se spremao za tu olimpijadu i to ja sam išao nekoliko puta na njegov trening, to je bilo toliko rigorozno njegovo trčanje, njegove vežbe, to je stvarno, ali on je toliko bio jedan simpatičan, pravi muškarac, zgodan, imao devojaka, lepe cure su stalno se lepile oko njega i to meni nikako nije jasno, to bi morao neke... Kako je on postao posle svega žensko? Ne znam, jedino mi je objašnjenje, ako je toliko volio ženske... Da je to prešlo, da je inficiran. Da je sam postao. U međuvremenu... Ali ne, mislim, smijem se, ali mi je žao. Žao mi je jer ga znamo ga dobro, zna ga moja porodica, ga zna dobro. I to i sve, ali... Jesi ga video kao žensku? Ne. I ne daj Bož da ga vidim. Bi se razočarao još više. Imao je na stotine najlepših žena sveta i jedna od njih bila je i majka Kim Kardashian i s njom je dobio Kendall Jenner, koja je sad najlepša žena na svetu, manekenka Voga, ona je polu sestra Kim Kardashian. Ja mislim da je on tu negde počeo da pada kad je se oženio sa Kardashian. Nešto se poremetilo u njemu, to nije normalno. To ne možete da zamislite, da, ja mislim da je to meni rekao neko, ovaj Bruce će da bude žensko za 10 godina ili za 20 godina, kad dalje, nešto. Priča s gluposti. Ali dešava se svašta. Jedna od američkih najčuvenijih profesorki koja je pisala silne knjige o Balkanskom ratu, došla je 90. godina da izveštava kao muškarac. I tokom rata ona je promenila pol i nastavila da piše Balkansku Bibliju i sve najgore o Srbiji. Kako si ti doživeo ove nesretne ratove 90. Bio si daleko od svega, ali daleko. Družio si se i sa biznismanima, sa lordovima, sa ruskim bogatašima. Ti si možda znao i skrivenu pozadinu ovoga šta se dešava. Pa nisam znao, ali nisam bio srećan, jer u meni je još uvijek, ja koliko god sam Amerikanac i koliko god sam Englez i to, ipak sam ja, još uvijek je u meni ličko srpsko razmišljanje. Tako da je to bilo žalosno.
Sećam se samo, ja sam bio vlasnik banke u Banja Luci, tu je bio lord jedan englesko. Umro je sad pre godinu dana, kamo sreće da je i ranije, nije lepo to što kaže. Ali je bio ogončeno i on kaže, eto, kaže, ja sam mu nešto, nisam mogao izdržati, pa sam mu rekao nešto što mislim što? O njegovom ponašanju, razumete? Da je sileđisko, razumeš, znači, ne znači da su jedan narod koji nije mogao da se odupre tome, vi ste i kaznili, a ne možda mi objasnite zašto. Jer pred je ešdaun bio. A, ešdaun, da, nisam se razumio, ešdaun, da jeste, ja sam. Onda kad sam ja bio u Portsmoutu, tamo je bio isto jedan moj prijatelj koji je bio lord i ja sam se žalio na njega da je grub i da pa maltretira Srbe tamo u Republici Srpskoj. On se ponašao kao afrički poglavica, kao tako. Kolonijalni guverner. I ja sam se lično posvađao sa njim i rekao sam mu nešto grubo na engleskom, mislim i to. I on kaže, eto, za takve smo vas bombardovali, razumeš? Kao što zato sam, što ste takvi. Da. I to mu je bio odgovor. I onda sam ja to se žalio na njega. I onda su oni njemu rekli, razumete, iz gore, iz parlamenta, ljudi koji su bili moji, od njih moji prijatelji, nekoliko njih, da on se ponaša da se ponaša sileđijski, razumete, i da nije u redu na koji način tretira ljude i kako jeste, da to nije dobro za sliku Engleza, da to nisu Englezi i tako. I onda su ga oni opomenuli. I onda je on rekao oko sebe ljudima da sam ga ja tamo cinkario i tako, ali bio je jako loš čovjek. On je mrzeo Srbe i na Kosovu, i u nije, Bosni. Da. U Bosni, u Republici Srpskoj, tamo gde sam ja imao tu banku u Banja Luci, to je on je maltretirao tamo sve i izmišljao zakone. Napadao je vas i Majka Đorđevića da ste došli, da se obogatite, da ste na toj banci za nekoliko meseci zaradi 40 miliona. Ali nije rekao da je ta banka propala bila, Narodna banka se zvala, bila propala, raspala se, da smo je sredili, mi dali joj novo ime, Razvojna banka, i da smo je prodali NLB u Novoj Ljubljanskoj banci i da je i dan danas najbolja filijala od te banke, i dan danas. Jeste pokušavali i u Beogradu da otvorite banku? Ne. Ali Majka Đorđević je pokušao? Ja kako radim, ja mogu samo da zatvorim banku. A ne da otvorim. A Majka Đorđević mi se žalio da mu nisu dali nešto u Beogradu. Dobro, Majku. Nikad nije dosta. A ne, on je smatrao za zasluge za srpski narod, treba da mu daju banku, a ne da po pravilima onog depozita. Ne znam, ne bi. Da, pa ne možeš da uzmeš nešto što drugi ne može da dobije, ne može ni ti da dobiješ. Ne, to nije u redu. Ja ne bih volio da se upušta, ne znam detalje to za Majkla, ali... Kao Ličani, jeste upoznali u Americi popa Momčila Đurića? Ne, ali znam za njega, nisam ga upoznao, znam za ime to. A držali ste se podalje od politike? Jesam. Zašto? Srbi koji ne mogu da srede ni svoj život, obično bi vodili Srbiju. Pa zato što, ja mislim, ne pripadam tu gde ne mogu da napravim impakt neki pomak pozitivan. Recimo, ja, što me pitate, sam imao ikad restoran. Nisam, jer se ne razumem se u to i mislim da ne bi ništa tu uradio. Fabriku da organizujem, sistem, engineering, marketing, da to funkcioniše, to sa zadovoljstvom. I to volim i tu sam entuzijasta. Fudbal, to znate da sam koliko 50 godina u fudbalu, jer sam imam taj entuzijazam i taj entuzijazam hrani energiju. A moj entuzijazam meni da publika koja mi da respekt za to što radim. Da on, ne novci, nego oni mi pokažu to što radim, da radim kako treba i ja sam srećan zbog toga. I to hrani moju energiju. Jesu li vam navijači skandirali Milane odlazi? Ne. Nikad. Nikad. Samo Milane ostani. Belgijski navijači koji su vrlo tvrdi ljudi, razumete, kao navijači. Ja sam bio predsjednik Standard Liježa
i ja sam tu, oni su bili kažnjeni jer su onaj koji je bio tamo prodavao utakmice nešto pa su ih kaznili i otišli su dole. I u problemu su bili, trebali su da ispadnu i tu i onda su, sam ja došao i igrao kod mene jedan Belgijanac, Hrvat, zbog porekla Hrvat je bio i igrao kod mene u Americi. I on mene zove, kaže Milane, za 850.000 možda uzmeš kontrolu Standard Liježa. I to je bilo 85. godine, još uvijek sam bio aktivan onda ja u Americi u biznisu. Ja sam došao tamo, to pogledao, vidim veliki klub, interesantno. I investirao novce, doveo 3-4 igrača, trenera i mi se vratimo nazad. I onda je bilo da se fuzija, politika je pritiskla da se fuzija napravi sa Liježom, Liež klub i Standard Liež. I ja sam bio protiv toga, to je javno sam rekao, no fuzion je bilo i to publika je umrla za mene zbog toga jer su godina pritiskali. Objasnio zašto, rekao zašto, što imate vi brand, famu jedno oko Standard Liježa, vi sad to razvodnjavate, neka se bore oni za svoje, neka ostave Standard Liež da ide. I rekao, ja dok sam predsjednik, dok sam tu, ne može da ne, i tu me publika jako zavolila i zbog toga. Tako kad sam odlazio, 200 njih je došlo na aerodrom u Brisel, jer i ovo je iz Liježa, jedno sat vremena treba do Brisela, sa plakatima Milan, don't go, come back. To vi ste Nicu, fudbalski klub, vratili opštinari? Jesam i tu sam imao, to me žena moja ubedila, kaže ako si već u fudbalu da na more, na rivijeru i tako. Nađi neki lep klub, da, lep grad. Da, lep grad. I onda smo, da je živjela prvo u Kanu, pa smo se preselili u Monako. Tu mi je bilo lepo, 2 godine, 2,5 godine. Tu je osvojili smo kup. A osvajanje klupa u Francuskoj je veće nego da osvojite prvenstvo, to je za njih svetinja. Bio mi je trener Silvester Takač, nekadašnji fudbal, velika zvezda Vojvodine, ako ga sećate. Sećam. I Taki je bio trener i to smo osvojili taj kup. I na tom kupu na finalu u Parizu sedio je kraj mene Jacques Chirac. Moja supruga je iza mene, njegova iza njega i gradonačelnik Nice i naš gradonačelnik Paiza. I to je bilo specijalno, smo išli u rezidenciju od Jacques Chiraca na večeru, posle toga to je bilo za mene lepo. Koliko je trajalo? 2 godine moje vladanja, tamo 2 ili 2,5 godine, ne znam. A zašto je napustili Nicu? Zato što me Giorgio odvukao u Englesku, u Manchester City, bio na prodaju, to je za mene došao. Kod mene bio 4-5 dana i kaže, Engleska je za vas, kaže, boss, vi ćete tamo da napravite posao, znate, sa ljudima, znate da ljudi će vas zavoljeti, vi ćete to da napravite tamo, bit će vam lepo. I nije pogrešio. Teško je bilo sa Francuzima, prvo kad sam došao niko nije teo da govori engleski, kao ne znaju engleski. Posle kad ja sam bio uporan i govorio engleski, a treba im intervju, treba im informacija, počeli svi da govore engleski. Tako, ali su tvrdi što se toga tiče. Ne samo, mislim, samo svoj jezik forsiraju i to je to. I nisam s te strane nešto bio, ovo je bio lep događaj za mene i za Takija, što smo osvojili to, ali inače ovako nisam nešto bio. Onda smo počeli sa gradonačelnikom kampanju za novi stadion, koji su sad napravili fantastičan stadion. Da. I sad ja sam još uvijek jedan od akcionera tamo i stalno dobijam pozive kad je skupština, kad je ovo, kad je ono, tako. Da. Sa Srbima nešto nije u redu. Ljudi misle da su Englezi naši najveći neprijatelji, da su izmislili da smo mi mali Rusi, da nas zato kažnjava ko stigne, da su bili na strani Turaka protiv nas i svih koji su tlačili Srbe. Pa znate šta, ja ne gledam, ja u ljudima uvek gledam da nađem nešto što je dobro u njima i
ja mislim da svugde svako ima i negativno i pozitivno, ali ovaj, Englezi su, jesu tvrdi, ne primaju vas tako lako. Treba da im pokažete, da ste stvaran, da to što kažete, da to ima neku težinu i da želite da napravite dobro i da se trudite u tome i da ćete dati neizmernu energiju i resources, to je entuzijazam, novce i sve što treba za ono što ste dali. Kad vas vide takom, onda vam oni sve daju od sebe. To moram da kažem. Ja nisam mogao da naiđem na neprijateljstvo prema Srbima. Evo, se toga tiče. Živeo si u celom svetu. Da. Je neko te čudno pogledao kad si rekao da si Srbi? Ne, ja sam uvek rekao da ja sam Jugosloven, srpskog porekla, rođen u Hrvatskoj, ali sam Srbin. Tako, to nema šta, to vi... A kako ste reagovali 90. kad su bili napisi da su Srbi nacisti, da su zlikovci, da su varvari, da su gori nego Nemci u Drugom svjetskom ratu? Pa prema predavnom to nije smelo da se kaže, to su ljudi su imali... s kojima sam ja, imali su poštovanje prema meni, ne bi smeli to da kažu predavnom, jer... A gledali ste televiziju, čitali ste novine, ja. Znate šta je sve pisao. Ja. Šta vas je ovako najviše pogodilo iz tog vremena? Pa pogodilo me što su takvu štetu napravili, ne mogu ni dan danas da objasne zašto su napravili i koje su oni koristi imali, a koje su štete napravili, razumete, jednoj maloj naciji koja ima svoju istoriju i to sve. Tako da mi to još i dan danas nije jasno. A jeste pitali uticajne ljude, lordove, Kissingera, bilo koga? Pa jesam, pa jeste, bilo je. Zašto su se svi protiv nas zaveli? Pa kaže, pokvarena politika. Sad je došao red na vas. Da. Neko nam zamera da se nismo snašli posle pada Berlinskog zida, posle pada komunizma. Vi kad ste došli u sukob sa komunizmom, ostvarili ste američki san. I kažu da Srbi pojedinačno se odlično snalaze na zapadu, ali ovako kolektivno imaju strah od zapada, iako svi beže na zapad, nikako Srbiju da odvedemo na zapad. Mi odvedemo Srbiju na zapad, ali ne možemo zapad da vratimo u Srbiju, to je problem. Zašto ne možemo? Pa zašto? Ja mislim da ljudi kad odu napolje, oni su toliko gladni uspeha i gladni nešto da naprave i oni daju sve. Naši ljudi nisu glupi, oni su inteligentni. Ja vam kažem, ja sam najbolje inženjere imao iz Pupina, gde je bilo, ne znam, 200 inženjera radilo jedno. Naši inženjeri su učestvovali u toj tehnološkoj kompjuterskoj revoluciji. Tako je, da. I ja sam njih pitao, razumeš, zašto vi to... Niste kod kuće, kaže, kad nemamo priznanje, ne vidimo poštovanje materijalno ipak ili nešto u tom nekom smislu da oni mogu da napreduju, da budu deo toga i šta ja znam. Tako da su ovde ovi glavni direktori inženjeringa i to imali su akcije iz tog firme, tako kad firma uspe i oni uspeju sa njom i takve stvari. Kaže, nije nam se dala nikada prava šansa. Razumeš, nikad nismo znali kad smo bili zaposleni da li ćemo idući mesec dobiti platu ili da li ćemo biti zaposleni i takve stvari. Da nije bilo prosperiteta za njih. To su ljudi se žalili. Tu su otišli i mladi doktori, inženjeri napolje, ko što vi znate tamo. Zašto niste posle sukoba sa Titovim režimom pobegli u Rusiju, nego ste pobegli na zapad? Pa zato što sam mislio zapadno. Mislio sam zapadno, mislio sam o privatizmu, koji proizvodi... O tehnološkim revolucijama, uspehu u životu, o radosti života, o blagostanju. Tako je, da. Zašto se u Srbiji ne razmišljali?
Zato što ljudi sve žele nekako, vide bogataši koji su da se preko noći obogate. Oni, niko ne može da priča, svi imaju projekte, svi su milionski projekti, razumete? Ali kod nas se zove avioni, kamioni. E, da, ali sve preko noći. I uglavnom češanje od države. Kad završimo ovo, onda ću vam ispričati apropo tome na taj račun. Vic jedan. Može odmah sad. Ide Srbin, vozi kola, doterao kola i vozi putem. I mlada devojka stoji pokraj puta, otvori vrata. Ajde, gospođice, uđite. Ona doterana lepo gleda, kaže, gospodine, kaže, za 10 eura ću vam uraditi to i to. Samo s 10 eura on ju pogleda, kaže, gospođice, ja sam domaćin čovjek, gospodin, takve stvari ne radi i molim vas, nemojte to više da pričate, jer ću vas izbaciti iz kola. Ona se uplaši, idu dalje 10 minuta. Ona opet kaže, gospodine, samo za 10 vaših eura ja ću vam još više raditi to i to i to. Ona stane, otvori vrata i izađe iz kola i on vozi kola, pogleda se ogledalo, kaže, ej, jebem te domaćine kad nemaš ni 10 eura u džepu. To je srpska priča. Ali znate šta, ja mislim da Srbi su u suštini mnogo dobrodošli ljudi. Oni koji nisu, to ih je malo sistem pokvario, deformacija je došla. I ja mislim da deformacija, da moje viđenje, da iz komunizma u kapitalizam je teška transformacija. To imaju Zad smo mi to imaju, taj put sa vlada. To imaju, ne, niste. Slovenci muče se, oni su došli do nekog socijalizma, tu kvazi socijalizma i tu je kao društvo, tu sad svak treba da drpne ko više može, dok to traje, firme ove zato propadaju i to tako, mislim, ode. Da je tu malo problem, da nije išla ta transformacija iz toga komunizma u kapitalizam i u stvaranje, da se to pomogne, da se ljudi stimulišu, da se zapošljavaju novi ljudi, da ti ljudi napreduju i finansijski i u svakom vidu i tako. Nije to, zadržali su, sebični su ovi koji su gore, koji to imaju i to je zadržalo. Neko gore određuje ko je uspešan, ko je neuspešan. Jeste, da. A ne određuje neka sposobnost. Ne određuje. Ovde u Srbiji, ako si za nešto sposoban, možeš samo da stradaš. Ti si još 60 godina bio u toj situaciji. Da. Zavis neka postoji prema ljudima koji su uspešni. Ako ste vi uspešni, ako niste uspešni, ako ste dole, onda gledaju da ostanete dole. Ako odete gore, onda vas vuku. Ljubomora je prema ljudima koji su uspešni. To, mislim, a umjesto da se udružite, da vidite gde možete da domognete, budete deo toga, razumete, da naučite nešto od tih ljudi. Niko nije uspešan slučajno, mora da ima nekog kvaliteta. Situacija u Srbiji bolje vidi sa distance, iz Amerike, iz Engleske, čak i odavde iz Slovenije. Jer vi vidite bolje nego mi sami koji vracamo u sobstvenom blatu i ne znamo kako da se iz njega izvučemo, iako nam je došlo do guše. Pa jeste, ali ja mislim da tu može da će to da se sredi, ja se nadam. Najbolja srpska uzrečita koju ja znam, pa jeste, problem ne valja, ne ide, onda na kraju kaže, bit će bolje. E sad, to bit će bolje priča se dugo, ja znam. Pa šta se priča? Pa, ja... Još ti to je priča da će biti bolje. Pa jeste, on je obećavao. On je... Ali da vam kažem, možda bi jedan Tito dobro došao u ovoj regiji. Discipline nema, isto nema ništa. Onda je bar je bila neka disciplina. Razumete? Ali da se vrati... su se njega bojali. Jeste, se ne bojali. Bojali su je. I on nikad nije pokrao pare od svoje zemlje i odneo je na Maršalska ostrva, na Kipar, Švajcarsku. On je volio je kuće lepe kafane i ne znam da li je volio ženske, to ne znam.
ali verovatno jeste. I to je sve iza sebe ostavio u svojoj zemlji, je li tako? Dok opet ne možemo to za svakoga da kažemo. Da nisi odoveo primamljivim ponudama da se vratiš, da kupiš Zvezdu, Partizan, da pokreneš neki biznis u Srbiji, ti bi verovatno sa tim međunarodnim iskustvom i sa ovim znanjem koje si naučio negde u inostranstvu, u Srbiji ili bio uhapšen ili propao u biznis. Da. Pa jeste. Sve ono što si ti naučio u Srbiji ne važi. Da, da. Pa ja uvijek kažem, ja uvijek mogu sebe da pogledam u ogledalo, jer sam napravio pare na staromodan način. Zaradio sam ih. To je staromodan način. To više nije modern. Pa nije, ali nije moderno više. Vi preko noći morate da drpite nešto što vredi puno za ništa i da ga prodate za nešto više i vi ste milioner. Često se u Srbiji sretali ljude koji su bogatiji od vas, a ne mogu da opišu kako su bogati. Pa ja iskreno kažem, nemam neke simpatije prema tim ljudima, baš iz toga, jer ja znam koliko sam ja teško radio. Sam rekao, ja sam u mom početku čistio tuđe restorane da bi preživio, razumete, dok ne dođem do nečega većega. Tako da ja nemam baš velike simpatije za te ljude i ne bih o njima, ne družim se sa njima. Nikad izbjegavao sam, mislim, dijalog ili neku razgovor ili neke... Jesu oni pokušavali da vas nauče kako se radi biznis? Ne. Jer ovo što ne. Vi radite je staromodno. Da, nisu oni došli u tu situaciju da sa mnom o tom pričaju, jer ja nisam dozvolio sebi da sa njim, jer ja nemam ništa s njima da pričam. Mi nemamo ništa zajedničkoga. Ja ću radije pričam sa onim što u hotelu, što je odgovoran da ko ulazi, ko izlazi, nego sa nekim tajkunom, kako ih vi zovete, razumete, koji napravio novce preko noći, na neki način, koji ja ne poštujem. Vi ste dva sveta, očigledno. Tako je, da. I ja volim da živim u svom svetu. Ja volim kad na kraju dana ja sam srećan da sam taj dan uradio sve šta treba i kako treba. Ja ne treba se saginjem ispod kreveta da vidim da li ima nešto čudno tamo ili nema. I da se osjećate ko vas prati. Jeste, tačno. Puno puta meni kažu, pa kako vi nemate telohranitelje, vi mora da imate nekoga ko će... Vojsku koja čuva. Da vas čuva, da me čuva od čega? Koga sam ja prevario, kome sam zlo učinio, ako nisam mogao da pomognem, odmogao nisam sigurno nikome. Tako da ja nemam potrebe, ja svako ugledao. Čim vidite neko okruženo te ohraniteljima, znajte kako se obogatio. Ja. Ali dobro, bit će bolje. Sećam se kad smo kupili ja i jedan čuveni agent, Pini Zahavi se zove, on i njegov partner Fali Ramadani dosta rade sa Srbima. Išli smo u Tel Aviv da kupimo jednog igrača, Jakubu se zove, fantastičan crni igrač, ima ove 19 godina, da ga kupimo iz Tel Aviva, Haifa, Tel Aviv. I naš s tim čovekom, tim Jevrejom, dali ruku 50-50, bila neki 1.800.000-1.900.000 da mu pošaljem i da sam vlasnik. A ja kažem ovome, kažem, problem imam ja s time, jer neće dobiti, nema evropsko državljanstvo, on je Nigerijanac. Kaže, to nije tvoj problem, meni kaže Pini Zahavi. Okej, kaže, za 30 dana on sređujemo papire. I to nije tvoj problem, to ja on sređuje, kažem, zato je on ima komišen taj i sve to ostalo. E sad, vratio sam se ja nazad, za 30 dana mene zove Pini i dole kaže, dođi, kaže, dole imamo proslavu za Jakubua i sređujemo papire. Ja odem dole, kaže, šta je, kaže, venčanje, Jakubu se venčava, razumeš? I dolazimo mi s druge strane, ovde sedimo, ovde smo on, Jakubu i ja i ovaj vlasnik koji je isto moj partner, nas tu četvoro. S druge strane jedna gospođa
40. godina i jedna devojčica, da, 15-16 godina. I oni idu prema nama. I mi kažemo, Jaki kaže, kajde i ti tamo prema njima. I mi krenemo prema njima. Kad smo došli, Jaki ode, skoči na ovu malu. A ovaj kaže, you stupid idiot, this is your wife. Mamu. Papire, da, papire, kako su radili za papire, to mi je smešno bilo, ali to ja nisam znao, to sam prvi put vidio onda i onda mi bilo jasno kako stvaraju evropske papire. Kako si, ste radili sa menadžerima? Govori se da menadžeri su vlasnici igrača, da imaju najskuplje igrače u Evropi koji igraju u raznim klubovima, ne samo u... Nisam simpatizer menadžera. I... Evo, Ramadaniju se priča da, eto, on Albanac kontroliše fudbal, određuje da Albanci igraju u Premier Ligi, ne da Srbima da igraju u Premier Ligi. On je vlasnik i Srba i Albanac. Yes. On ima više Srba nego Albanaca. I Zvezde, a meni Albanci kažu da nije nas Albanaca, nijedan srpski fudbaler ne bi igrao u nekom ozbiljnom klubu u Evropi. Pa nisam siguran, da. Ima i dosta, naravno, u Švajcarskoj, ako ste gledali reprezentaciju Švajcarsku. Vidjeli ste, da. Vidjeli smo Švajcarija, Đavu. Nije, ali ne volim, mislim, da ti menadžeri nisu pravi menadžeri. On treba, ako ima igrača... Oni smatra igrače kao Beorom. Jeste, tako. I da uzme samo novce kad je transfer taj i kad je ponovo transfer, a igrač završi svoju karijeru, nema nikakav education, nema ništa novaca što je zaradio negde da je investirao u neku zgradu, neku kuću gde će imati income neki da dobije neko školovanje, da mu pomognu, razumete, socijalno, da ne bude. On izađe iz fudbala, on bankrotira. Ima više igrača koji bankrotiraju kad izađe iz fudbala nego oni koji ne. Najveće zvezde su sad socijalni slučaj. Imali su milione. Imali su agente, te menadžere kojim nisu pomogli, tako da ja nemam simpatije za njih. Evo sad, kažu da je sad u modi veštačka inteligencija. Meni dođe da ugradim veštačku inteligenciju, da me čipuju, da se malo bolje snađem u životu. Jer to može. A šta ćete da radite tamo gde imate svugde inteligenciju, tamo gde nemate, ne možete da je koristite, šta je onda? Onda ste paralizovani. Ne znam šta je budućnost, evo, vi ste revolucionar iz Silikonske doline. Drago mi je da toliko znate puno o fudbalu i u politici i o svemu. Gde me uključio? Ja sam čipovan. Da. Srpski neprijatelji su me čipovali i onda su ubacili i fudbal i politiku i sve šta god treba, mafiju. Pa, ali znate šta meni smeta kod političara? Oni ne dođu na 4 godine obično mandata. Za te 4 godine koje sam ja sebi uzeo, sledeći klub će, recimo, imam u vidu 3 godine, imam plan svoj, sve 3 godine šta ću da uradim. Oni nemaju nikakav plan šta će da dobro da naprave da 4 godine, kad završe te 4 godine, kad izađu, kaže, vidi, kaže, šta sam napravio, da je pomakao, da drugi može na tom da zida dalje. Samo gledaju koliko će se obogatiti za te 4 godine. Ja ne govorim za Srbiju, to je u celom svijetu, svugde, da. I ljude bez mozga lansiraju kao budućnost sveta. Pa dobro, takvih ima dosta, tako ne moraju to da lansiraju. Evo jedan moj omiljeni političar kaže, dok je ovoliko budala u Srbiji, moja politička budućnost je zagarantovana. Svaka mu čast. Ja mu kažem svaka mu čast.